gumeni, jedan, drugi. Ma imao je gore još nastavio. Gumeni, ovaj vam odžaba, jel? Ovaj odžaba. Snima te u danicu. Velež, Hajduk, Željo, koji je? Velež, ostaje Velež. Velež. A sad treba Mateo malo teže i malo da se dokaže. A? Velež, Mateo, Komš. Prvi nastup 12.5. Novi vlasnik Mateo Komša. Ovo je sve znači od gumenog od džabi. Legendarni gumeni. Ne mere se nagledat Veleže. A? Ne mere. Ovo je vamo. Pironja. Vroki. Krv, Brahke, Mijević. Ovo je ovdje. Ođaba. Ođaba, evo. Boga mi ođaba, nije džabi, evo izgleda. Pironja. Aki. Ja snim to, a mnoha noge kod oča. Peroni. Koji je tvoji borci? Vi smo za oča. Kako je? Ju nabavamo ovo. Molim.